Dejane, izvini. Dalila napravila prvi korak, obratila se bivšem suprugu i stavila sve karte na sto. U toku igre istine Filip Car je postavio pitanje Dalili Dragojević, koja je istakla da neće pričati sa Dejanom. Danas smo videli na klipovima ono što se dešavalo između tebe i Anđele, jel ti žao za neke reči koje si rekao? Glasilo je pitanje za Mateju, jeste mi žao. Ne znam da li sam ikada tako vređao nekoga, izvini, nije bilo u redu. Ja sam mnogo toga izgovarao na silu. Ja nisam mogao da spavam sinoć od nje, rekao je Mateja. Ti si svojima postupcima pokazao ko si i kakav si, ja tvoje izvinjenje neću prihvatiti, rekla je Anđela i onda se sukobila sa Matejom. Što nisi otišla u izolaciju? Upitao je Dejan Dalilu. Nisam osjećala da treba da odem, neću ići ni večeras. Dejna i ja smo zavišili, od mene ništa. Dejan i ja nećemo obaviti taj razgovor. Molim ga da me sačuva od sebe i da se ne povređuje više, izvinjavam se ja njemu, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.